Reško, pošalji tvoj link od kanala da te reklamiram. Što će priče glasnije ili skloni ruku sa lice. Ali me čuje sad. A me čuješ? Pošalji link od svog kanala da te reklamiram, ajde. Čekaj, kasni stream, ok. Još neki put da stream ovo zajedno. Si bacio like. Si bacio like. Možda reklamiraš. Yes. Moderatoru. Uđi onda je čas kad ja kao resku što već piše i piše pravilo ako hoćeš. Piše da nešto već. Pišeš? Piše pravila, ajde. Pamanje. Mislim, pamanje. Super marapanda, možeš ćeš da dobiješ i kao moderatora, pos. Esko, piši pravila, prvo pravilo, pos. Esko, prvo pravilo, nema spamanja. Drugo pravilo, nema psovanja, dok ja to ne kažu. Treće pravilo, kad dođe hejter, izjebe ovo sve po spisku. Nazvam Nikola Ristić, pozdrav. Si bacio like, bacite like, subscribe. Psovanja. Nema psovanja, ali nema veze. Ajmo drugo. Čekaj, loše te čuje. Drugo, a si čuo drugo? Ristić, baci like, subscribe, ako imaš kanal, stavi link u opisu, u chat, i mi će da ti se subamo. Al me čuje sad! Drugo pravilo, nema spamanja, prvo, nema psovanja, treće, kad dođe hejter,
ja bi mu sve poskočio. I nema psa manja dok ja to ne. Jasno, jasno. Nema psa manja, jasno. Izađi iz sobe. Dobro, čekaj. I treće, nema hejtovanja dok ja to ne kažem. U stvari, kada dođe hejter, bavim ga. Kada dođe hejter, admin ga bavim, to napiši. Kad će igrice? Kad se kupimo, bavim. Bar troje. Delat ćemo moderatore, bit će reklame, bit će svega, bit će svačega. A sutra svi koji daska na live, na live hoće da svi tamo 30. Super. Super. Ja mislim da je jedan... Šta će biti Minecraft? Pa onda vi vas dvaj birajte šta ćete, da li ćete parkour, preživljavanje, skyblock, a sutra, sorry, preak sutra ili u ponadlje, ne znam kad bi se snimao live, pošto imam obaveze oko škole, ćemo lucky block, mislim, biti lucky block na jednom ostrvu, u dvoje sa mojim bratom ili sa Eskom, vidjet ćemo. Evo, pišem kada vam bude lepo, kad smo već krenuli. Idemo kod druge live da upadamo. Ajmo idemo kod druge kod live, idemo kod snimu još. Samo čas. Nemo da snimu. Serbija. Samo čas. Imate i... Ajmo kod nas. Mi smo borni. Koliko nas ima, Esko? Šta će biti? Možemo da prijavimo polako sam Minecraft. Ja sam joj u drugoj sobi. A izvijete ko to te pukuje u paze. Birajte šta ćete. Sada sam, evo opet ću ponoviti. Preživljavanje, skyblock ili parkour. Birajte. Ajde. Jeste lijepa, brat. Mani se sviđa. Preživljavati. Ne znam, a da... Birite. Birite. Znači preživljavajte, ja? Koji je uro?
Da li je bolje sada?